Srpska politička scena dobila je novu partiju, Stranku slobode i pravde, sa poznatim licem na njenom čelu, Draganom Đilasom. O tome gde je Srbija danas posle protesta, razgovaramo upravo sa gospodinom Đilasom. Dobar dan, gospodine Đilas. Dobar dan i vam. Prošli put kad ste gostovali, niste imali stranku, nije se znalo ko će opšte vas predstavljati u Nišu. Možemo prvo toga da krenemo. Bane Jovanović je najistaknutiji iz SSP-a u vašoj stranci u Nišu. To je izazvalo dosta polemika i kritika da je to istrošeno lice, da idete sa istrošenim kadrovima u opozicijnu borbu. Znači kako, Niš je nešto što je nama mnogo važno. Mislim, što je to drugi grad po veličini u Srbiji i neki grad za koji ja verujem da program za koji se mi zalažemo mogu biti najviše efekata da ovdje donese, pre svega govorimo o ekonomskom delu i obrazovanju. Neću pobjeći od vašeg pitanja, odgovorit ću vam i konkretno za Baneta Jovanovića, ali hoću da istaknem da Niš ima taj potencijal da kad bi se taj model državnog kapitalizma, ulaganja, recimo elektronski fakultet, da opet postane centar, jedan ozbiljan naučni, da država uđe u neke strateške, čak i možda i pokretanje sobstvenih kompanija i tako dalje i tako dalje. Mislim da bi Niš imao najveću mogućnost obzirom na njegovu tradiciju, istoriju i kapacitete koje grad ima, i obrazovne i stručnjaka puno i građana zaista puno. I zato smo i prvi inicijativni odbor koji formiramo u Srbiji napravili u Nišu, a ne recimo u Beogradu, što nam bi ipak bilo lakše. Pa posle Niša idu Kragujevac, Novi Sad, pa ćemo negdje da udaremo i taj Beograd u okviru te neke priče koje je vjerujem decentralizacije, ali decentralizacije s parama, a ne decentralizacije da date nekom nešto na papiru, on to ne može da realizuje. Se tiče gospodina Jovanovića, ja nisam sa njim imao priliku da sarađujem u vreme kad je on bio vlast, možda nešto malo dok sam ja bio ministar za NIP, ali jednostavno on je čovjek koji je, ima dosta kritika na njegov račun, ima niko i ga hvale. Mislim da je dosta uradio na toj poziciji koja je bio se tiče nekih građevinskih poduhvata, što bi se reklo, u ovom gradu. Onda uz to uvek idu kontraverze, naravno. Uvek sam pitao sve koji ga kritikuju, ali vi imate za njega neki informaciju, dokaz da se on negde ogrešio zakon ili ne. Ja mislim da toga nema ništa i zato sam Baneta Jovanovića kao čoveka koji je realno bio neki borac za demokratiju u ovoj zemlji još u vreme Slobodana Miloševića, smo ga stavili za člana predsjedništva SSP-a i očekujem da on pre svega svojim iskustvom i znanjem i privučete neke nove ljude o kojima i vi i svi ostali govorite, da u stvari mi koji smo u politici, evo ja sam 15 godina, a obično me tretiraju da sam bar 30, omogućimo da se ta neka nova lica naprave. Ja verujem da će on to uspjeti da uradi sa tim ljudi koji će napraviti. Sa kadrovima na jugu Srbije uglavnom su ljudi koji su već aktivni bili u nekim političkim partijama. Da li uopšte postoji neka kadrovska baza nova ili mora da se radi sa onim što... Iskreno ću vam odgovoriti, jako je teško napraviti stranku na jugu Srbije od Niša pa na dole zbog velikog straha ljudi da se u to uključuje zbog onoga u čemu danas živim. I mi se sa tim isto susrećemo, ali mislim da je situacija bolja nego pre godinu dana, zato što su ipak ljudi malo oslobodili strah, ali to je još uvijek daleko od onoga da će neko ko radi u nekom državnoj instituciji, državnoj firmi ili firmi privatnoj koja radi nešto sa državom, a većina radi, smeti da se javno uključi u neku priču. Ali ja očekujem da te neke nove mlađe generacije koje dolaze, koje danas možda imaju 20 i nešto 30 godina, da među njima nađemo ljude koje interesuje politika i koji su na poziciji ne da planiraju da odu odavde, nego bar da pokušaju da nešto ovde promene. Ne ide to lako, na kraju krajeva nemate to ni na nekim drugim političkom delu spektra, mislim, sada se pojavlja odjednom veliki broj ljudi, ali ja mislim da ćemo postepeno doći do toga. Ja sam to uradio i u Skupštini grada Beograda, gde sam se sklonio da bi šef odborničke grupe bio Nikola Jovanović, koji ošte nije iz moje stranke, zamenik je Peđa Mitrović, jedan mlad čovjek, bio asistent na ekonomskom fakultetu, završio ozbiljne škole. Moje da ih malo pomognem, da ih usmerim, pošto mislim da ipak o Beogradu znam najviše, sam bio gradonačelnik, i da jednostavno pokušamo da dođemo do takvih ljudi koji bi sutra imali tu neku energiju i mogli da vode ovu državu. Dobro, samo osnivanje stranke i Niš bila jedna od kontroverzi jeste članstvo Olivera Paunovića u glavnom odboru. To je bilo najkraće članstvo gotovo u političkoj istoriji, nekoliko dana je trajalo. Šta se zapravo tu desilo? Iskreno da kažem, ne znam odgovor na vaše pitanje.
I ja sam to pratio na isti način i se smatrao da je to sad nešto mnogo važno, da li ustoji nešto ljudi koji je tamo je i Oliver Punić, koga ja znam već duže niz godina, član ili nije član. Na kraju su mi to saopštili da on nije član, naprimer ta tehnička greška, ja sam to prihvatio i idemo dalje, nema nikakve veze, mi smo prijatelji, ja očekujem da takvi ljudi sutra doprinesu ne samo stranački, nego da doprinesu razvoju sredine u kojoj su, ko se bavi nekim privatnim biznisom, ko zapošljava neke ljude. Ali svako je bio izglasan, pa je... On je bio na spisku ljudi za glavni odbor i tako je prošao, na kraju su mi saopštili ljudi iz Niša da treba bude Slaviša Dinića, ne on, ja sam to prihvatio i time smo to završili. Dobro, protesti su na neki način završeni, sada imamo slobodne zone u Beogradu. Da li su protesti završeni, odnosno koje su ciljeve ispunili? Da li su završeni, su ispunili neki cilj ili je pala brojka pa je morali da se... Ja mislim da su protesti radili ogromnu stvar u Srbiji. Oni nisu bili planirani, kao što znate, nego se posle napada na Borka Stefanovića jednostavno se ljudi izašli na ulice, nisu oni, ja sam i tad govorio, nisu oni izašli na ulice ni zbog kog od opozicionih lidera, iako smo prvi protest mi zvanično napravili. Oni su izašli zato što jednostavno to je bio njihov način da pokažu bunt protiv ove vlasti. Ja sam siguran da danas još više ljudi ima taj bunt, ali shvatam i da ne mogu sad ljudi da šest meseci izlaze svake subote, hodaju, da jednostavno im to nije dovoljan ili motiv, ili kažu evo mi smo time pokazali, idemo dalje. U okviru tih protesta dobili smo to smanjenje straha koga smo, nadam se, svi svesni. Dobili smo da Skupština Srbije, opozicija, bojkotuje trenutno rad, da nećemo na izbore. Dobili smo sporazum sa narodom u kome su se sve, ili skoro sve opozicijne stranke obavezale na neke stvari. Mislim da su to sve važan dobitak. Neki ljudi su morali da odu sa svojih funkcija u međuvremenu. Vlast ne zna šta će da radi sa tim, tako da stalno pokušava zakaže neku sednicu Skupštine na kojoj bi se opozicija vratila. Došli smo od toga da su ljudi koji su vrlo stručni za tu oblast medija i izbornog zakona prihvatili da napišu svoje viđenje kako treba da izgledaju mediji i izborni uslovi da bi svi to prihvatili. To će biti jedan materijal, očekujem ga u sljedećih desetak dana, koji će biti nešto oko čega možda se vodi zaista dijalog, mislim, zato što to ima stavova da je trebalo uraditi nešto drugo. Ja ću vam reći ono što uvek govorim. Znači, ja nisam čovjek koji će prvo ikada komanduje juriš, nego će da komanduje za mnom, jer je to u istoriji srpskog naroda. Ali nisam ni čovjek koji smatra da je promjena, da je promjena ove vlasti vredna bilo kog ljudskog života. Jer to je nešto što je najveća vrednost. Verujem u to da ćemo, kada se izborimo za iole fer i poštene izbore, na izborima i pobediti, kao što je opozicija pobedila 96. u mnogim gradovima, pa i ovde u Nišu, i kao što je pobedila 2000. pa se onda na ulici borila da se ti izbori ne pokradu. Tako da, sve su to neke stvari koje su se desile, neke od njih mi zaboravljamo. Na kraju krajeva i opozicija se ujedinila, što je bilo nezamislivo pre 6-7 meseci. Dobili smo jednu toleranciju, vi ste u Beogradu imali, da u istim protestima učestvuju i pripadnici Dveri i ljudi sa LGBT zastavama. To je do pre šest... Ali se nešto svađali, tu je bilo? Pa nije bilo nikakvih, ja ću vam reći. Mak, nije bilo, samo što je bilo ideja da nema nikakvih zastava. Niko im nije rekao sklonite vi zastav, nego smo čak na prva dva protesta, plašeći se nekih podmetnutih od strane vlasti, bukvalno ljudi iz Dveri i naše organizacije su bili tu da bi te ljude zaštitili, da ne kaže da smo ih mi napadali. Posle dva protesta više niko nije obraćao pažnju. I dan danas imate ljude koji idu sa LGBT zaštitom. To je, ta tolerancija se napravila u okviru toga. Svest da mora postoji dijalog. Sve se to desilo ovih šest meseci. Sada, ta zona u Beogradu je neki vid svakodnevnih aktivnosti. Ja smatram da je potrebno da u nekom trenutku iz Beograda krene jedan karavan slobode po Srbiji, da na jednostavno svake nedelje u nekoliko gradova se neka slična događaj dešava, da se tamo pojave ljudi da kažu i javne ličnosti, i političari, i ljudi iz kulture, da jednostavno ta politička borba se nastavlja, ona nije stala i nastavit će se i daće rezultat na kraju. Dijalog je postojao u opoziciji, dijaloga sa vlašću i dalje nema. Da li su mogući neki pregovori koji su najavljivani, formiranje pregovaračkog tima? Pa i tu imamo stalno neko nerazumevanje. Mi smo jasno rekli sa Aleksandrom Vučićem kao predsjednikom države o našim zahtjevima koji su krajnje normalni i malo mi čak i bude tužno kad vidim šta mi danas 2019. godine tražimo. To su
fer i pošteni izbori, slobodni mediji, kontrola biračkih spiskova, da nema pritisaka na glasače, da nema kupovine glasova, mislim, malo je poražavajuće za sve nas da smo danas opet u toj situaciji. Aleksandar Vučić nije nadležan za to. Ali ako bude sutra SNS predložio razgovor na nivou stranaka i on je u toj delegaciji kao predsednik stranke, pa naravno će se sa njim razgovarati. A on kaže da neće s vama da razgovara. Pa mislim, evo, mi smo rekli da evo, nećemo, mi daćemo nekog drugog. Suština je da je društvo podijeljeno na dva dela. Vi danas u Srbiji imate 43% ljudi koji glasa za koaliciju oko SNS-a, Aleksandra Vučića, 40% koji glasa za opoziciju ovu pravu, tako da nazovem. Mislite ukupno? Da, i imate negde oko 7% koji bi glasalo za SPS. Jedan deo se ne izjašnjava iz raznih razloga. To znači da je ovo društvo podijeljeno bukvalno pola-pola. I stalno nas deli, ja mislim da ipak je mnogo veća odgovornost na vlasti za tu podelu nego na ljudima iz opozicije, mada i sa naše strane ima nekad nekih izjava koje nisu primerene i koje ne treba jednostavno davati, pošto samo povećavaju tu tenziju koja postoji u dva dela naroda. Ali mora da dođe do razgovora. Mora da postoji dijalog. O svakom problemu mora da postoji dijalog. I ljudi u porodici kad se posuđaju supružnici moraju da razgovaraju. Znači jednostavno za svaku stvar mora da se razgovara. I ta priča, ja neću da pričam s ovim, ona je u stvari besmislena. Dobro, kad smo kod protesta, tri ključne stvari u protestima, ključna događaja bili su upad u RTS, opsada predsedništva i veliki miting 13. aprila. Da li je tu bilo nekih taktičkih grešaka sa ta tri događaja? Ako mogu da samo malo ispravim da kažem ili da kažem svoje mišljenje. Ja mislim da su ključni događaji bili skup u Kruševcu prvi sa 1000 ljudi i prvi veliki protest u Beogradu 7 dana kasnije. A najključnija je stvar to što je potpuno spontano, bez stranaka, bez naredbe nekog iz Beograda se pokrenula masa ljudi u 100 gradova i opština Srbije. I to smo mi svi zaboravili. Mi smo pre godinu dana 14 meseci pred Beogradske izbore pravili protestni skup ispred RTS-a. Bila većina stranaka, mislim, samo Dveri da nisu prihvatili da budu tu. I bilo nas je manje od 1000. Sada kad nas ima 10.000, neko kaže, vidi, a to je ogroman napredak. Ti događaje su događaje koji su bili izuzetno važni. Veliki događaj je bio protestna šetnja povodom ubistva Olivera Ivanovića, gde je bilo po našim procenama 40.000 i 50.000 ljudi. Jeste veliki događaj bio upad u RTS, ali on bio potpuno neplaniran, spontan i samim tim ne možete ni da očekujete da ćete na taj način neku veću stvar postići. Ja sam zadovoljan što nije bilo nikakvog nasilja, što niko nije stradao, što osim preterane upotrebe jednog dela policije prema demonstrantima, sve ostalo je bilo krajnje normalno. Videli ste kritike Sergeja Trifunovića, predsednika Pokreta slobodnih građana, da protesti nisu imali nikakvu sadržinu, i gospodina akademika Teodorovića da kad je Savez za Srbiju preuzeo proteste da su oni pale brojke građana na njima. Kako vidite te kritike? Pre svega, Sergej je moj prijatelj, jedan strašno simpatičan čovjek sa vrlo zanimljivim izjavama i ponašanjem u politici koje nije baš uobičajeno. Svi ljudi koji kritikuju, mi smo ljudi koji se bavimo politikom i treba da budemo vrlo spremni na svaku vrstu kritike, posebno ako dolazi od ljudi za koje smo apsolutno sigurni da žele zaista iskrenu promenu, ne samo ove vlasti, nego i sistema u Srbiji. A ja sam siguran da akademik Teodorović to zaista želi i privržen je tome. Sve one ljude koji kritikuju, ja vrlo pažljivo slušam, i uvek kažem istu stvar, volio bi da i uz kritiku dobijem i predlog šta to treba drugačije i kako to treba drugačije. Jer onda možemo da otvorimo polemiku o tom. Ovako ostaje da saslušamo, pa i ljudi koji su iz opozicije su svesni da su neke stvari mogle da budu urađene drugačije. Pa uvek, pa izvinite, svi koji imamo ne znam koliko godina bi neke stvari da promenimo koje smo ranije radili. Ali to jednostavno nije moguće. Bitan je taj pravac i taj jasan put. I to da je danas, da smo došli do toga da od pre godinu dana gde je Aleksandar Vučić lagano pobeđuje na izborima, sad imamo izjednačeno, da bi danas da su izbori u Beogradu opozicije pobedila na tim izborima, verujem i u Nišu, posebno što Niš ima vrlo sličnu gradsku vlast u poslednjem ovom mandatu kao što ima Beograd. Tako da su to sve stvari koje se menjaju. Očekujem da ljudi dalje kritikuju, ali daju konkretne predloge i da
jednostavno budu deo te priče. Evo, mi se zalažemo za ekspertsku vladu, vi to znate da je stav Saveza Srbije, sad vidim i gospodin Teodorović. Mi kažemo treba do te vlade doći na izborima, on kaže ne vjerujem da možda se pobedi Vučić na izborima. Bilo bi dobro da čujemo kako ćemo onda doći do te ekspertske vlade, kako će ona, ko će izabrati i ko će sutra kontrolisati. Ali ja mislim da je dobra ideja da ovu zemlju u određenom periodu vode ljudi koji nisu politički obojeni. Nešto ne mislim da među stranovima opozicionih stranak liderima nema kvaliteta, nego što smo mi, ponavljam, duboko podeljeno društvo. Nama je neophodna vlada koja će spojiti ta dva dela. Znači, jer i ovih, nemojte da zaboravite, za Aleksandra Vučića, SNS i SPS bi na nekim slobodnim izborima glasalo 1,5 miliona ljudi. I oni su građani ove zemlje. Pa ne možemo da kažemo neinteresovano što oni postoje. Znači, moramo i da uvažimo i tu činjenicu, verujući da smo mi većina. Znači, ja bih volio da pričamo o konkretnim stvarima. Ja bih volio da politika se pretvori u to što smo mi stavili u platformu SSP-a. To znači investicije od 2,5 milijarde, to znači državni kapitalizam, to znači otvaranje kompanija u strateškim oblastima, to znači ukidanje dualnog obrazovanja i ulaganja da što više dece završi srednju školu pa da imaju mogućnost da idu dalje, da budu osposobljeni tehnološki za neke nove tehnologije. To znači da hoćemo da svako ko ima 70 godina nema nikakve prihode, dobija mesečno od države 12.000 dinara. Takvih ima 140 ljudi u Srbiji. To znači da hoćemo i zakon o specijalnom tužiocu na kome upravo radimo sada i zakon o lustraciji za one koji su se ogrešili, ali bezbednost i sigurnost za neke ljude u ovoj zemlji. Znači, kada uspemo da iz ove sfere, ovi rekli ovo, ovi rekli ono, uđemo u konkretna rešenja, mislim da ćemo tad napraviti neki pomak. Konkretno, šta će dalje opozicija raditi, koji su dalji koraci posle ovih slobodnih zona i da li čeka izbornu godinu sledeću i izbore? Pa naš stav je vrlo jasan. Šta ćete raditi narednih godina dana? Ako se pod ovim uslovima, nas očekuje da imamo izbore, mi na te izbore nećemo ići. Mislim, to je potpuno jasno. Čekujem taj materijal od ovog tima stručnjaka, eksperata, ljudi sa fakulteta, iz medija, oko izbora. Očekujem da o tome mora da se otvori neki dijalog. Jasno vam je da u slučaju da nema dijaloga i da se ide na takve izbore u Srbiji, da bi to bilo vrlo problematično da se oni organizuju i kako bi to uopšte izgledalo i šta bi bio njihov rezultat i tako dalje i tako dalje. Mislim da je vreme da se bavimo konkretnim stvarima, kao što sam već rekao. I ja mogu da govorim o svojoj stranci. Mi ćemo za otprilike 7-8 dana izaći sa deklaracijom o pomirenju. Izvinite. O pomirenju albanskog i srpskog naroda. Radimo na zakonu o specijalnom tužiocu za korupciju, za ta partijska zapošljavanja, da to napokon jednog trenutka sklonimo više sa dnevnog reda. Radimo na ekonomskim merama i kako da dođemo do njih. Znate, da napravimo jasan plan za obrazovanje, da ponudimo neke teme o kojima treba voditi dijalog, a ne Vesić je rekao ovo, Siniša Mali je rekao ono, a Vučić je rekao nešto treće. Ja sam čovjek koji ne gleda televiziju, ne čita novine, moram to da vam kažem. I ja mislim da ošto ne treba slušati što priča Aleksandar Vučić. Pošto on čovjek možda izgovori takvu neistinu da ne trepne, što bi ga više slušali? Nema potrebe. Dobro, ne gledate. Dajte da pređemo na konkretne stvari. Dajte da kažemo, jel imate vi plan kako će osnovna plata lekara u domu zdravlja biti 1000 evra? Evo, mi imamo plan. Kako? Vrlo jednostavno. Tako što ćemo da uštedimo 500 miliona evra na tim besmislenim projektima nacionalnih stadiona. Tako što nećemo da pravimo autoput od Niša do Prištine, nego možda napravimo put sa dve trake sa svake strane, a taj novac ćemo da uložimo, pokrenemo ozbiljnu poljoprivrednu proizvodnju u tom delu. Vi znate da u Kuršumliji, a znate sigurno, je za 4 godine maltene 40% stanovnika otišlo iz tog grada. Jel vi mislite da će oni da ostanu ako imaju autoput? Neće. Oni će dostanu ako se pokrenu 3 banje koje imaju na svojoj teritoriji. Ako se napravi ozbiljna poljoprivredna kompanija u kojima će minimalna plata biti 350 evra. Da vide budućnost, da sutra u Blacu opet ta škola zaživi viša ili ona dovodi mlade ljude. Ako zaista u Nišu elektronski fakultet bude takav kakav treba da bude i da onda obnovimo tu elektroindustriju, pošto je to budućnost, o tome danas svi pričaju. Znači jednostavno ceo svet ide u tom smeru. Nemam ja ništa protiv. Kažete da je taj autoput ekonomski neisplativa, nisu kritike kao gospodina Jeremića da je to put velike Albanije? Ja ne volim te reči. Mislim, vi znate da ja to ne koristim. Dozvoljam svakome da ima svoj stav i da svoj stav iznese na način koji smatram najprimjerenijim. Ja mislim da to nije prioritet za Srbiju, odmah da kažem.
Ako je prioritet za Evropsku uniju, recimo, kao što se priča, pa to nek daju pare, pa nek naprave put. Ja mislim da, da isto, da je besmisleno, sad se gori autoputu tamo prema Sarajevu, 17 km od Rače do Kuzmina košta 220 miliona evra. Pa daj da napravimo običan put sa, sa po dve trake s obe strane, a to da uložimo, da uložimo u, u privredu, da, da pokrenemo neke kompanije, da pokrenemo tu poljoprivredu. Ljudi, to je naša šansa, energetika je naša šansa. Dajmo te stvari da uradimo. 800 miliona dolara valjda košta od, od Preljine do Pojat. Pa nije to prioritet. Ajmo za taj kraj da tih 800 miliona uložimo, da bolje su bolnice, bolje škole, da deca završavaju škole, se pokrenu, da se pokrenu firme koje će da rade. Sad ne mislite da je to bolje, nego da, da pravimo autoput koji je sigurno ekonomski ne isplati. Dobro imati infrastrukturu, apsolutno. I treba se napraviti glavni pravci. Ali za nas je glavni pravac ovaj od Niša dalje do, do makedonske granice, do bugarske, to evo sad će napokon da se otvori ovaj deo to kasnijih godinama, i autoput dole prema Crnoj Gori, Novom Pazaru. Mislim, to, to, je, to je potrebno i tu infrastrukturu treba ulagati. Ali nemojte da trošimo pare na, na zaista besmislene stvari. Mislite da gondola u Beogradu 15 miliona evra je prioritet? Ja mislim da nije. Da, da li verujete, jel tačno da, da, da danas sa Niškog aerodroma, kad ga preuzela država, je ne znam koliko, 12% putnika manje, a kargo 60% manje. Jel to tačno? Jeste, to su podaci. Evo, ljudi koji su vodili Niški aerodrom su ljudi iz SNS-a, jel tako? Oni su dobro radili posao, kakve veze ima da su iz SNS-a? Ja ću vam reći iskreno, ja sam mislio pre 3-4 godine da nema perspektivu taj aerodrom. A evo, ljudi su pokazali da ima, mislim, jednostavno, aerodrom živi, ljudi počeli da lete, Niš postao centar, dolaze neki ljudi, narod dolazi neki turisti, nešto se dešava. I onda država to zbog ovog beogradskog Vansija, ona to kaže ne može. Pa sad izmišljaju neke, nešto će Air Srbija da leti, ali to rade zbog toga što Air Srbija košta 100 miliona godišnje evra u zemlju, pa će tako doplati država da postoje. A što to radimo? Ja volim da postoje Air Srbija, ono da vam kažem, ja sam ponosan da moja zemlja ima kompaniju. Meni to lepo. Da stjordesa govori srpski, da piše tamo Srbija, ja to volim. Ajmo da napravimo takvu da bude ipak koliko toliko prihvatljiva. Ne da počnemo od priče da će to da bude čudo od dva obroka u ekonomskoj klasi, na kraju dobijete samo vodu i one grickalice neke. Da, kraj je platite... postala low cost pa kompanija. Pa da, nek bude gotovo, i low cost. Tako. Ali dajte da neko šta 100 miliona, što vi da dajete pare da to postoje. Ajmo drugačije to da napravim. Verujte mi, mnoge stvari postoje. Evo završit ću vam priču sa PKB-om, to je moja omiljena priča. Prodat je pre nekoliko meseci, znate to. U međuvremenu je ukinuto živinarstvo, ukinuto je svinjarstvo, ukinuto je povrtarstvo. I danas je izašao oglas za prodaju 500 mašina mehanizacije PKB-a. Je li to razvoj? Evo ja vas pitam, je li to razvoj? Ili je razvoj ono što sam ja predlagao da ostane državni, da profesionalni menadžment ga vodi kao što ga je vodio, da ga podignemo i da takvih 10 napravimo po Srbiji? Ovi ljudi su došli, sve rasprodaju. Na kraju, gospodine Đilas, mogao sam u najavi da pogrešim, da kažem Đilas i Šolak, pa deo mi je Šolak. Pa to je priča, znate, a znate šta je tu najsmešnije? I moju majku pita, komšinica, evo pošto je tvoj sin suvlasnik SBB-a da u zgradi gde živi nešto završi, mnogi me pitaju da im pomognem za posao. Kad se ponovi 1000 puta neka laž, onda ona već počinje da funkcioniš sa te ljudi. Ja imam 50 tužbi i protiv predsjednika države koji se ne odaziva i protiv mnogih drugih i za to da sam ukrao 500 miliona i tako dalje i tako dalje. Evo, vi ste se dodati, sam došao u vašu emisiju kolima koje sam vozim, da šetam normalno i svojim gradom i celom Srbiju, da me niko ne čuva. Ali u toj zemlji mi živim. Nažalost, to je tragično. Ja sam čoveka o kome vi govorite video dva puta u životu i to iskreno kažem. Kad god odem na tu televiziju, obično kod gospođe Minje Miletić, prođe često kao bos po trnju sa svim pitanjima koje dobijem. To je objektivna televizija. I ja ponekad ne volim neke stvari koje čujem, ne prijavim, a to je novinarstvo. I vaš posao, postavite pitanja koje bih ja volio da možda niste postavili, ali to je vaš posao. Znači, kad dođemo do toga da takvi budu svi mediji u Srbiji, kao što su Južne vesti, kao što je N1. Kad se za to izborimo, onda smo nešto uradili. Mislim da verujte mi, nismo tako daleko od toga. Hvala vam, gospodine Đilas. Hvala vama na vreme. Bila ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.